divana sediš, na divan da sediš, kad leže bre anđeo, žoltici da brojiš, ajde slušam, more kleto Turče, turski merak sbiram, ajde slušam, more kleto Turče, turski merak sbiram. Bravo, ljudi, bravo. Svaka čast. Samo se nećemo reklamirati ništa, ja sam mislio da donesemo sva naša izdanja, međutim brat koji je rekao ne, samo ćemo ovo što smo snimali stavit ćemo u Americi, tako da ovdje možete uzeti taj disk koliko neko zahvaluješ. Koga ima malo, nećemo ga početi izaći. Na štandu imate diskove, braći Teofili i Miroslav Tadićem, pa mogu vam potpišu da iskoristite. Audiofilski je snimak, da znate. Zaista sjajni Znači, Hvala braći Teofilić, hvala publiku, bili ste divni. hvala ljudi. Hvala publiku.